Trenutno sad pravimo akciju u ovom parku na Nišavskom keju, gde skrećemo pažnju na ozbiljan problem zagađenja u gradu Nišu. Sve ove statue smo opremili maskama, da napravimo jedan performans gde ćemo da pokažemo da čak i spomenike treba da štitimo od ove kiseline, od ovog vazduha što možemo da vidimo i skoro da žvaćemo svakog dana. Naravno, institucije ćute, to je formiraju samo radnu komisiju i radne grupe i demagoški se zalažu za neko rešenje problema, međutim, problemi ne mogu da se reše u kancelariji zasedanjem nekih komisija, 12-članih tela, 6-članih i tako dalje, mora nešto ozbiljno se uradi. Mora ozbiljno se preispita ono što smo već puno puta kritikovali, a to je javni prevoz u gradu Nišu i stari autobusi. Mora ozbiljno se preispita finansijsko poslovanje toplane i efikasnost rada toplane i da vidimo na koji način možemo da stimulišemo ljude koji imaju individualno ložišta da poboljšaju izolaciju, eventualno da krenu da se greju na pelet. Ako je to uopšte moguće, ako je mogao Peking da smanji za nekoliko godina upola čestice PM2.5, što ne bi mogla Srbija i što ne bi mogao Niš. Naravno, po hiljati put hvala vam što postojite.